pomaže Bog. Molim vas da mi pomognete kako da pravilno postupim. Udata sam i imam već dete. Ponovo sam trudna. Živim sa suprugom i volimo se. Brak nam je dobar, imamo sve što nam treba, hvala Bogu. Ali po pitanju vere, suprug i ja nemamo isto mišljenje. Ja sam odrasla u porodici gde su roditelji kasno prišli veri, pa su stoga bili i dosta strogi prema meni i sestri po pitanju vere. Nama je to bilo tada odbojno, zbog njihovog teranja da sve to ispoštujemo. Toliko su se posvetili veri. Majka pogotovo da nas je čak u nekim momentima i zapostavila. Moj suprug nikada nije živeo u porodici koja je želela da se malo više posveti veri. Kršteni su, slave krsnu slavu i odlaze ponekad da upale sveću. Više od toga, teško da su imali želje da urade. Pa on nije imao od koga ni da vidi, niti da oseti potrebu da se Bogu i obrati. Bilo je situacija kada je mom suprugu bilo teško. Tada je malo želao više da priđe crkvi, ali čim je postao bolje, vratio se starim navikama. Ne huli na Boga, postimo dva puta godišnje za pričest, želi da ide u crkvu na jelo osvećenje, mada na moj nagovor, ali nije mu bilo mrsko. Ja sam od pre godinu dana osetila potrebu da prisustvujem nedeljnim liturgijama. Njemu nije bilo drago zbog toga, jer mu se čini da ja postajem kao moji roditelji i boji se promene načina života. Ali nekako je prevazišao to i sada se više ne ljuti kada nedeljom odlazim na liturgiju. Trudim se da postim sredom i petkom, ali bez da on zna. Jer se bojim da bi za njega u ovom trenutku bilo to već previše i da ću proizvesti suprotan efekat i odbojnost kod njega, koja i dalje malo tinja u njemu. Molim se za njega da Bog pomogne da mu omekša srce i razum, da zajedno nas dvoje s našom decom idemo Božijim putem ka spasenju. Molim vas za savjet kako je najbolje prići čoveku kog volim, a da ne napravim odbojnost kao što su moji roditelji odbili mene od crkve zbog svog prisiljavanja, zbog zapostavljanja. Draga sestro, pre svega se naoružaj strpljenjem. Tvoji roditelji nisu grešili što su bili pobožni, nego što su bili nestrpljivi. Oni sami su proveli dosta godina živeći bez mnogo interesovanja za Boga i za ono što je neprolazno. Živeli su više za prolaznost. Onda je došao trenutak kada su se duhovno probudili i počeli da žive pobožnim životom. Sasvim je bilo prirodno da požele da i njihova deca žive takvim pobožnim životom. Međutim, pogrešno je bilo to što su bili nestrpljivi te nisu čekali da se u deci probudi želja za takvim životom na prirodan način, nego su pokušali da stvari ubrzaju te su svojoj deci pobožnost nametali. Zbog toga si se kasnije kao zrela osoba udaljila od Boga. Imali su tvoji roditelji dosta sreće da se u tebi ipak ponovo probudila pobožnost i to prirodnim putem. Mnoga deca pobožnih, ali nestrpljivih roditelja ne budu takve sreće nego se trajno udalje od Boga. Ako ne želiš da ponoviš greške svojih roditelja, moraš biti strpljiva. Podsjećaj sebe bez prestanka da si se ti bila udaljila od Boga, a onda te on u nekom trenutku ponovo prizvao sebi i u tebi se ponovo pojavila želja za pobožnim životom. Kao što je Bog pozvao tebe, tako isto može da pozove i tvog muža, pa i tvoju decu. Kada će to Bog učiniti i zašto to ne učini baš sad, to ne možeš znati, ali imaj poverenja u Boga, da, kao što je tebe prizvao, prizvaće i njih i to u trenutku kada za njih to bude najbolje. Možda da je tebe Bog pozvao nešto ranije, ti se možda i ne bi odazvala. Stoga te je Bog pustio da se malo izduvaš, da malo buntuješ, a onda kad je nastupio za tebe najpogodniji čas, Bog te ponovo pozvao i ti si tada bila u stanju da čuješ njegov poziv i da se odazoveš. Stoga budi strpljiva i istrajna u nadi da će Bog u zgodan čas pozvati i tvog muža i tvoju decu, svakoga u najpogodniji mogući trenutak. U međuvremenu dok strpljivo čekaš da se i tvoji ukućani obrate Bogu i postanu pobožni, ti treba da im svedočiš svoju veru svojim životom, svojim delima. Čuj šta kaže sveti apostol Pavle. Isto tako i vi žene budite pokorne svojim muževima, da ako neki ne veruju reči, onda ponašanjem žena i bez reči budu pridobijeni. Svojim ponašanjem možeš učiniti da se tvoj muž obrati Bogu, ali isto tako svojim ponašanjem možeš ga i odbiti od Boga. Savjetujem ti da mu u svemu budeš pokorna i da ništa ne činiš bez njegovog znanja i odobrenja.
Demoni te nagovaraju da činiš razne stvari krišom od svog muža, pod raznim izgovorima, kao da je to tobož neophodno iz ovih ili onih razloga. Nemoj prihvatati takve njihove predloge. Pišeš da se trudiš da postiš sredom i petkom, ali krišom od muža. Premda je dobro i korisno da postiš, ipak grešiš što to činiš krišom od muža. Jer ako to činiš krijući, sva je prilika da ćeš često morati da ga slažeš kako on ne bi otkrio da postiš. Jedna izrečena laž traži drugu. I tako laž na laž, malo po malo, vaš odnos se prlja i kvari. Tada će biti dovoljna i neka sitnica da izazove velike probleme i da unese nemir i neslogu u vaš život. Premda ti se čini da će to što postiš više uznemiriti tvog muža, to je samo demonska kleveta. Ne veruj takvoj misli, nego slobodno kaži svome mužu o svemu što preduzimaš, pa i o tome da želiš da postiš sredom i petkom. Ako se tvoj muž bude tome protivio i ako ti ne dozvoli, budi strpljiva. Sačekaj malo, pa u nekom boljem trenutku opet iskaži svoju želju. Muž u dubini svoje duše želi da bude tvoj heroj, da bude onaj koji ispunjava svaku tvoju želju. Ako ti nekad nešto i ne odobri, njegova savjest će ga mučiti zbog toga i vremenom će se predomisliti ili će ti ispuniti neku drugu želju umjesto ove za koju smatra da bi za tebe bila opasna. U svakom slučaju, staraj se da ništa ne činiš bez njegovog znanja. Nemoj mu pametovati, to jest ne govori mu šta bi bilo pametno da uradi, niti šta o tome govore neki duhovnici, teolozi, svetitelji. Muškarcu nije lako da posluša svoju ženu. Nekad se desi da muž možda i sam razmišlja na sličan način, ali ako mu žena stane da govori kako bi bilo mudro da uradi to i to, u njemu se pojavi želja da uradi baš suprotno. Ponekad će tako muž raditi suprotno od onoga na šta ga žena nagovara, uprkos tome što ni sam nije potpuno siguran da je to što žena predlaže pogrešno. Možda da se žena uzdržala samo koji minut ili čas ili dan, muž bi možda i sam od sebe doneo istu onu odluku na koju bi žena želela da ga nagovori. Ako ga u nestrpljenju preduhitri i stane da ga nagovara, u njemu proradi muška sujeta i on uradi suprotno. Umjesto da pametuješ, to jest da govoriš mužu šta bi bilo pametno da on preduzme, mnogo ćeš bolje učiniti ako mu to sve kažeš u vidu tvoje lične želje, izostavljajući sve one mudre razloge i argumente i dopustiš da ih se on sam doseti. U njemu prirodno postoji želja da ispuni tvoje želje, a ako se on sam doseti kakvih argumenata koji govore u prilog takvoj odluci, onda se u njemu ništa neće protiviti da tako i učini. Pazi da ti đavo ne podvali i da te ne nagovori da učiniš bilo kakvu sitnicu bez znanja svoga muža, pod izgovorom da je to sitnica i da nije važno. Od sitnica se krene, ali se vremenom stvara navika i onda sitnice polako postaju sve krupnije i krupnije, te na kraju dođe do toga da ti samo odlučuješ i u krupnim i značajnim stvarima. Čuvaj se, dakle, i od sitnica. Naprimjer, dođe ti komšinica i zatraži na zajam kašičicu soli. Nemoj odmah dati, nego i odgovori, sačekaj da upitam svog muža. Najverovatnije da tvoj muž ni ne zna gde stoji so u kući, niti koliko je ima i vrlo je verovatno da neće imati ništa protiv da komšinici pozajmiš kašičicu soli. Ipak, tim postupkom postižeš dve dobre stvari. Prvo, u očima tvoje komšinice tvoj muž će odjednom dobiti na značaju. On mora biti važan čovjek, ako se bez njegovog odobrenja ne može dobiti ni kašičica soli. Možda će te komšnica ispravi sažaljevati što živiš sa tako strogim mužem, ali vremenom će početi da ti zavidi da tako mužu. S druge strane, tvoj muž će na taj način dobiti informaciju da u kući negde postoji određena zaliha soli i da ta zaliha može i da nestane. Često se dešava da žena koja ovakve stvari rešava bez znanja muža, malo po malo preuzme na sebe svu brigu o kući. Ona plaća račune, ona ide u nabavku, ona odlučuje o svemu što je vezano za kuću. Isprva joj to sve prija, a prija i njenom mužu da se oslobodi svih tih briga. Međutim, posle nekog vremena, počeće da je smeta što se muž ne interesuje za kuću. Ako mu tako nešto prebaci, njemu će biti mučno da bude u kući, pa će pronaći razne izgovore da što više vremena provede negde izvan kuće. To će ženi pojačati utisak da se njen muž ne interesuje za kuću i da je nesposoban.
a ako se neoprezno požali na svog muža pred svojim koleginicama ili komšinicama, malo po malo svi ljudi iz okruženja počinju da gledaju na tog njenog muža kao na čoveka nesposobnog i nebitnog. To znatno otežava položaj njenog muža u društvu, te on ne uspeva da ostvari ni ono što bi po svojim prirodnim sposobnostima mogao da postigne. Od toga stradaju i deca. Jer deca koje odrastaju imajući jednog sposobnog i uticajnog oca imaju veću slobodu i veće šanse da svoje talente razviju, dok se deca čiji otac predmet posmeha u okruženju često osjećaju nesigurno i mnoge šanse u životu propuste zbog svoje nesigurnosti. Mnogo je dakle bolje ako svuda u svom okruženju emituješ jednu ideju da je tvoj muž veoma značajan čovek i da se on nikako ne može zaobići pri bilo kakvoj makar i najmanjoj odluci. Ako na svaki predlog, svako pitanje, svaku ponudu koju dobiješ od ljudi iz svog okruženja odgovoriš sa rečima "ne znam dok ne pitam svoga muža", malo po malo svi će u njemu videti važnog i uticajnog čoveka. Počeće da mu se obraćaju za savet, za mišljenje i njegova reč će imati težinu u društvu. Čak i ako prirodno ne posjeduje mnoge talente, ipak odgovornost koju će na sebi osjećati učinit će da pruži maksimum od sebe i postizat će rezultate koje ponekad ni sam neće očekivati od sebe. Deca takvog oca će živjeti u velikoj sigurnosti i moći će da razviju sve svoje talente do maksimuma. Takav muž će se silno stideti svaki put kad iz bilo kog razloga ne ispuni želju svojoj ženi i starat će se na svaki način da to popravi i nadoknadi. Ako postigneš da tvoj muž dođe u takvo stanje, onda se već nećeš plašiti da bi ti on zabranio bilo šta. Stoga, ako želiš da pomogneš svom mužu da postane pobožan, postaraj se da mu u svemu budeš pokorna i da mu ukažeš svako poštovanje. Poradi na sebi i steci vrline smirenja i krotosti, pa će ti ovo doći prirodno. Postaraj se da unaprediš ugled svog muža u društvu tako što ćeš svugde i na svako pitanje odgovarati sa rečima "ne znam dok ne pitam svog muža". Tvom mužu će sigurno prijati da vidi takvu promenu na tebi i tada će biti mnogo spremniji da i sam čuje Božji priziv te da i sam počne pobožno da živi. Tada već nećeš imati problema oko toga da li će ti muž dopustiti da postiš ili ne. Tako ćeš ispuniti one reči svetog apostola Pavla da čak i ako tvoj muž ne veruje reči, ipak tvojim ponašanjem i bez reči bude pridobijen. Neka ti Bog pomogne da to postigneš.